verovali da će tako nešto da urade. Pogotovo što su iskustva sa onom zgradom koja je pravljena kod doma zdravlja. Ljudi su nesrećeni. Takva vrsta garaže, prvo što zagađuje sredinu, ovde mi već imamo parking, znači dodatno će biti sredina zagađenija i mi ne želimo tu garažu, mi želimo zelenilo, mi želimo drveće, da mogu mladi da izađu, da se deca igraju, da imaju mobilijar, a ne izduvne gasove koji će da ulaze u vrata, zapravo u stanove, u prozore, ne možete da izađete po pretu na terase, znači mi smo tu imali nekakav mir. Izgradnja ove garaže promenit će nam život za 100%. Ma oni su lepo imali po projektu da prave te parkinge tamo pored Nišave, pa su sve uzeli pare i dodeli za stanove. Tamo je bio prostor za parkiranje i za sve što je trebalo. Ovde se odvijaju neki pripremni radovi, kažu, za javnu garažu koja bi išla na dva sprata. Nas je to potpuno iznenadilo jer praktično ovde je gustina stanova prilično velika. Imamo veliki broj zgrada u okolini i nemamo dovoljno zelenila, nemamo dovoljno kiseonika sada trenutno, a bit će ga znatno manje ili će nestati praktično izgradnjom garaže.